22 minuta je do 1. Ja sam pre nekih 15 minuta najavio da će Kari ipak doći. Mi smo jutros u jutarnjem programu najavljivali njegov dolazak, međutim, kad on sedne da nešto radi, kad sedne da se priprema, onda sve drugo otpada, ali je ipak procenio da će odvojiti, da može da odvoji malo vremena i evo ga ovde. Pešiću, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Šta toliko jutros? A, pa ima obaveze. A? Imam obaveze. Brojne. Idem za Kaunas, za Litvaniju, imam tamo neka predavanja Fibinim trenerima iz čitave te Evrope, pa malo moram da se pripremim. Čekaj, ono su sad grdno neka ta evropska takmičenja. Pa počinje danas, počinje evropsko prvenstvo ispod 16, u Litvaniji, u Kaunasu, tamo je i naš trener samo da ti Mihajlo Mitić. Da, Mihajlo tamo mi je poslao link, tako da ću mi na naš portal da stavimo, da možemo... Da gledate. Da, grofe, da postavimo link da bi moglo da se gleda. Utakmica valjda počinje sad skoro. Ne znam, u jedan, ja mislim. U jedan, tamo ću moći da gledam. Kad stigneš kući, ako ti Vera ne da neke druge posle, da pereš što dole, moći. Dobro, ja imam nekoliko tema. Ajde od ove prve. Uvek kad dođeš, stalno si prvo što je važno... Zauzet. Stalno si zauzet. I to da te čovjek ukrade, to je veliki uspeh. Jesi zauzet, imaš neke svoje rituale, moraš se vidiš u kako se zove, ovi kafići tamo. Da, sve, prvo to da obiđem, pa onda. Da, onda imaš dosta drugih poslova, ali onako, kad dođeš u Pirot, pre neko večer smo zaglavili i pričali o tome, sad već možemo da Pirot pokažemo i drugima kad dođe. Pa već ne samo sad, nego... Ali evo, u poslednjih nekoliko godina se dosta toga... Pa dobro, jasno, mislim, to je, Pirot se i u ovoj teškim vremenima, da tako kažem, mi koji nismo svaki dan ovde, mi malo to bolje vidimo od vas koji ste svaki dan, možda i to malo više cenimo, a možda ne ostavimo dugo, pa onda kako se zove, onda to na neki drugi način gledamo, ali za istinu je da Pirot je toliko napravio, toliko uredio za svakodnevnicu, da tako kažem. Evo, na kraju krajeva, posle toliko godina dobijamo i hotel i sad grad bez hotela je praktično skoro nezamisliv. Jer mi koji, kad nam dolaze gosti, onda obično kažu, pa dobro, gde da se nađemo? Onda obično se kaže, vidimo se u hotelu, ja dolazim po tebe, ja te uzimam i onda idemo kod mene kući ili idemo negde druge. A mi hotel nemamo. I sad je hotel, koliko vidim, fantastičan, bit će to super. Sad se ne bi postidao da Bayern dođe ovde, da se smesti u hotel. Pa nije uopšte, to je... To je važno, čisto evropski je važno. Jeste, naravno. Mi smo tu dolazili svojevremeno i organizovali smo onaj čuveni, ne čuveni, nego baš je bio dobar turnir kad se otvarala hala i Partizan igrao i Dinamo Moskva, kad sam ja bio trener u Moskvi. I to je bilo onako baš dosta dobro. A sad imamo i halu, imamo, bazen se završava. Mislim, sve je tu. Sve je tu. Ajde stavi slušalice da te samo malo nešto iznenadim. Baš se radi o tom turniru. Evo da čuješ. Dok drugi spavaju. Pešiću, dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Znam da si vredan, zato sam rekao dobar dan. Pretpostavljam da rano počinješ dan, odnosno jutro u Beogradu. Pa, kako stavimo, manje spavamo. Sada imamo trening sada i danas igramo, kao što si najavi, utakmicu sa... Lukojlom. To je to. Dakle, moja neka životna želja, s obzirom da smo odrasli, bile da dođeš da treniraš Zvezdu. Tada si trenirao Zvezdu, igrali smo ovde i potom si otišao, sad si u Bajernu, pa ćemo najpre o tome. Prošla godina je nekako bila godina u kojoj si pokušao da polako sređuješ tim. Pre neke večeri si razgovarao sa Markom i Marko je tamo direktor kluba, sportski direktor, ili tako? I koliko sam razumeo, popunio si roster na svim pozicijama. Pa dobro, mi to malo drugačije radimo, zato što mi imamo već neki ostvareni kontinuitet. Ekipa je, Bayern je, da tako kažemo, košarkaška sekcija ili klub u okviru
s tog velikog sportskog društva FC Bajerna. Mi smo morali mnoge stvari da preskočimo, jer kad si u Bajernu, onda je manje više se uvijek očekuju visoki, veliki sportski rezultati. Ali mi nismo fudbal. Fudbal je jedan od najvećih klubova na svetu sa najvećim sportskim rezultatima, ne samo u Njemačkoj, nego i u svetu i u Evropi i tako dalje. I naravno da se od košarka uvijek očekuju, uvijek nas pomalo upoređuju sa njima, iako smo mi još, kao kažem, na nekom samom početku. Sam početak je izvanredan, mislim, ne samo u ovom direktnom mom delu posla, nego i u radu sa... Mi smo morali, kažem, preskočimo neke, formulili smo te selekcije. I evo sad, nakon 3 godine, koliko to postoji, taj klub, postali smo, imao jednu titulu prvaka Nemačke. Oliver Kostić, koji je sada naš trener, zadužen za juniorski tim i za drugi tim, postoji prvak Nemačke za igrače do ispod 19 godina i proglašen za najboljih trenera mladih selekcija u Nemačkoj. Formirali smo, dobili smo prvenstvo Nemačke za selekciju ispod 14 godina. Dvorana je praktično rasprodata u jednom gradu, u jednoj zemlji kao što je to Bavarska. Je praktično fudbal nije samo sport, nego i religija. Svi se identifikuju sa fudbalerima. Koliko reče prodatih ulaznica ima? Pa, ulaznica su, nije tako to strašno, to je 75.000 gledalaca. Ne, koliko se proda? 250.000 stalni. FC Bayern je najveće sportsko društvo na svetu sa 250.000 članova, a sljedećih 7 godina Allianz Arena je rasprodata, znači nema mjesta. Dovoljno govori. Je, mislim, s obzirom da smo tako dogovorili... Tako da je to upoređenje sa fudbalom ponekada nama naravno je dobro, a ponekada nam opterećuje, velika su očekivanja, ali mislim da smo na dobrom putu. S tim što je Ulihenes rekao, jeste, vi ste tu, ali sami pravite pare. Tako je, to je jedini klub košarkaški, za razliku od Barcelone i od Madrida, Reala, koji žive od imidža i pre svega, naravno, ja sam bio u Barceloni, budžet Barcelone određuje fudbalski klub, prema tome koliko košarkaški klub treba, oni toliko odrede. Sve ostalo, kad je u pitanju sponsoring, merchandising, ticketing, sve ostalo je na nivou fudbalskog kluba. A kod nas je skroz drugačije. Fudbalski klub, mi smo u sportskom društvu, fudbalski klub je Aktiengesellschaft, što kažu, akcionarsko društvo. Mi smo isto posebno klub, poseban budžet, poseban drugi sponsoring, drugi merchandising, drugi ticketing, sve... Sami se borite za par. Sami se borimo za sve. Ovako, uvek mi je interesantno kad te ukradem da te dovedem, međutim, ovog puta je razlog specijalan. Poseban, ja to ostavljam da o tome govorimo kao šlag na torti, a to je ovaj film koji je izuzetan. Meni je želudac počeo da radi posle prvih 10 minuta, sva sreća, prekinuli smo jer smo imali neke druge obaveze, ali ono fenomenalno. Tako da skrećem pažnju Piroćancima da na vreme preko veze, jer mislim da će biti teško da se nabave karte, ali tome ćemo kasnije. Dakle, ovo što pričamo je u stvari tvoja životna priča i tvoja životna filozofija. I kada je u pitanju pogled na život, ali i kada je u pitanju pogled na rad. Ti si imao tu sreću, da li pod navodnicama ili baš sreću, da praviš klubove. Bosnu si podigao do vrha. Alba, niko nije znao, digao si je do prvenstva Evrope, evo kafa stiže. U Barsi si prvi trener koji je uspeo da osvoji titulu. Sa Zvezdom si napravio i konačno je Zvezda uspela da pokaže zube hvaljenom Partizanu dok si ti vodio. I konačno, evo sad si u prilici da od košarkaškog kluba Bayern praviš klub koji će jednog dana, nadam se, biti pandan fudbalskom klubu. U čemu je, to ti tako želiš ili te sudbina tako vodi? Ne, ja to želim. Ja sam u jedno vreme bio, bio sam trener i coach, kako se zovu to, ajde sad kažemo da ovim ljudima koji ne prate baš dobro košarku, trener je koji trenira ekipu, a kouče koji i vodi ekipu, koji vodi utakmicu za vreme utakmice. Ali ja sam uvijek bio i trener i kouč. Sad sam i, što ono kažu, i menadžer i učitelj. Znači sad se malo bavim i
da menjam navike igračima, da stvaram nove navike, tako da sam praktično više dimenzionalan. Mene praktično od početka kao trenera me nisu interesovali gotovi projekti, dođem, pobedim, idem i tako dalje. To se desilo sa Barsom zato što je to takva situacija bila. Oni nisu nikada osvojili tu ligu, evropsku ligu, i onda ja sam trebao da idem za CSKA Moskvu. U ona vremena je CSKA Moskva počela pravi klub i oni su sad postali, i to je mene bilo fantastično izazov, jer oni su, CSKA je bio naravno veliki klub i pre nego što je sada, ali ovaj novi klub... A ne sa tim rezultatima. Da, i sad sam ja tamo trebao da idem, ali u međuvremenu, malo zbog porodične situacije, čerka mi već bila, i onda smo otišli svi za Barcelonu. Ona je tamo, pošto je praktično, Ivana je od treće godine u Nemačkoj, i onda je ona upisala tu nemačku školu i završila gimnaziju u Barceloni. To smo sve u Barceloni imali. I onda je to došlo, i taj neki, naravno, prvi osnovni sportski razlog što sam otišao za Barcelonu je da se osvoji prvenstvo Evrope, i to smo veličanstveno super uradili. Međutim, to je vrlo interesantno, kad god dođem u Pirot, onda me neko sretne i kaže, ne osvoji ti titulu sa Crvenom zvezdom, ja onda kažem, pa čekaj, nisam ja ni došao da u Zvezdu da osvajam titule. To je sljedeća faza, i ti si u Zvezdu došao u stvari da sa Čovićem pokušaš da menjaš Zvezdu. Meni je moj pokojni prijatelj Soče Bruno, koga ti isto znaš, da. Koji je igrao za Bosnu, i mi smo dugo godina, nažalost, prošli. Dolazio tu u Novosadskom. Dolazio i igrao je za Mladu Bosnu na kvalifikacionom turniru kad su oni ušli, a mi ispali. Da. On je meni rekao, pa dobro, ja mogu da te razumem da si prvi put dolazio u Zvezdu, pa ajde, to nekako, to trebaš i tako dalje. Što ćeš drugi put? Ja kažem, pa možda jedno novo iskustvo, živiš u svojoj zemlji, tu si i tako dalje. Kaže on, ta iskustva ti više ne trebaš, nisi... To je moje pitanje. To je bio izazov. Mene je naravno Nebojša i sadašnji predsjednik Đilas, onda su me zvali. Ja nisam teo te godine ništa da radim, imao sam neke druge planove i tako dalje. I teo sam malo i da se odmorim i tako dalje. Prihvatio sam da im budem kao neki takozvani neki savjetnik, ali ja znam savjetnike... Ne možeš ti to dok ne uđeš. I onda je to je tako, to malo, to je bilo dosta dobro, i ne da je bilo dosta dobro, to je bilo super, i to je po mom mišljenju jedini način bio da Zvezda počinje da diše, jer je Zvezda već bila praktično na izdahu, i onda taj projekat je kako se zove, mene jednostavno, bio je to za mene izazov. Imali smo izvanrednu situaciju u smislu dobre uslove i tako dalje. Naravno, sportski rezultati nisu bili na nivou kakvi su sada, ali udareni su temelji. Ja sam, kao kažem, vrlo ponosan. Da, tu postojiš jedna stvar. Izvini, ali ti si došao u Zvezdu kad je Partizan bio silan. Partizan si igrao sa srpskim timovima? Ma ne, ja znaš kako, kad u Srbiji se ljudi dele na Partizan i na Zvezdu i tako dalje. Ja to tako nikada nisam gledao. Ne, ja govorim o kvalitetu, govorim. Ja lično nisam uopšte, meni Partizan nikada nije interesovao, kao što me nikada ni ostali nisu interesovali. Ne da me ne interesovao, ogroman respekt prema Partizanu i prema istoriji Partizana i to sve što je Partizan uradio i u prošlosti, nadamo se. Tebi interesuje klub u kojem radi? Mene je interesovalo da Crvenu zvezdu, da Crvena zvezda se, kako se to kaže, da se probudi, da se osvesti, da im damo, da damo malo vazduha, da malo uredimo sistem, ne samo tehnologije, treninga, nego i selekcije. Svi ti mladići koji su sada, recimo, primjer radi, ajde da se ne hvalimo previše, ti svi mladići koji su pre dve nedelje postali prvaci Evrope u Italiji, godište 95, to su sve momci koji sam ja trenirao. Ne, ja sam ih selekcionirao, ja sam s njim trenirao sa Nebojšom i sa Kešel su tvoji. To su sve, to su moji najveći biseri, to je nešto što mene motiviše. Naravno, volim uvek da pobedim zadnju utakmicu u godini, a onda si prvak, sigurno. Pazi, 2-2 je bilo, ja sam gledao i tu petu i znam kako je bilo pored terena i znam kako je bio pritisak.
Partizan je bio državni projekat i ti si ih uplašio u toj petoj utakmici, ali prošlo je kako bi. Ti neće o tome da pričaš. Dobro, to je druga tema. Dakle, ti si ipak trener stvaralac i ideš tamo gde su iskušenja, gde je lako i gde su veliki budžeti kao Obradović, ti tamo ne ideš. Dobro, ne da ne idem, nego nisu ni moji budžeti toliko, kao kažem, svaki ima neku, znaš kako, mi svi pričamo ko motiviše te igrače, kad se izgubi utakmica, onda novinari dođu i kažu, a ovaj trener, on nije motivisao dovoljno igrače, zato se recimo izgubilo i tako dalje, a niko ne pita i ne postavlja pitanje ko motiviše trenere. Znači, da bi ti nekog motivisao, da bi motivisao tu grupu, da bi motivisao ljude oko tima, oko kluba i tako dalje, sve što čini jedan klub, i ti moraš da budeš motivisan. Znači, mene motivišu ovi izazovi, Obradovića motivišu drugi izazovi, svaki je... Ivkovića motivišu treći, Dule Vojošević. Evo, Dule Vojošević godinama ostaje u Partizanu, on uvek hoće tu se najbolje osjeća, tu najbolje može sebe da iskaže kao trener i tako dalje. Tu hoće da dokaže nekome da je to što je on započeo, da je to pravo i tako dalje. I naravno, uvek dolaze problemi. Nekome se to sviđa, nekome se ne sviđa i tako. Ovo sve što pričamo na neki način je na umetnički, na izuzetno dobar način urađeno u filmu. Ja neću da otkrivam još uvijek. Onaj ko bude došao videće, ali ova je tvoja životna priča koja je neobična, koja je drugačija od svih priča. Da li je zbog toga što smo mi bliski, što jesi ti naš, ali te doživljamo na potpuno drugačiji način. I dok vodiš ekipu, i način na koji se radiš. Ja sećam ono na balkonu kad ste se vratili sa svetskom titulom. Ajde sasvim kratko da taknemo to, tvoj rad u reprezentaciji. Pa, to je bilo, kao kažem, ja sam imao dva puta se radio za reprezentaciju, jedan put za Nemačku, to je bilo jedan projekat koji je trajao, mi smo na kraju postali prvaci Evrope. Onda sam se vratio u Jugoslaviju, još bila iz Srbiju, kako hoćeš. I bio sam tu i na nekim klinikama, dolazio sam, naravno, uvek mi je ostala veza sa jugoslovenskim trenerima, igračima, ljudima koji su iz košarke. To je sve bilo dosta, kako kažem, dosta dobro i pre toga. Međutim, malo pre sam pričao o motivaciji i onda smo negde bili na nekoj, nešto je bila coach klinika, predavanje, i onda neki Indijanac se digne i kaže, ma da, šta, Pešić je nemački trener, u smislu, tamo se i ne igra košarka, kako mi znamo da budemo arogantni i tako dalje, što na nas liči, ne samo u fudbalu. I onda je to meni sve ostalo, znaš, kao nemački trener, šta to znači nemački trener? Aha, nemački trener. I onda kad su mi ovi saveza zvali, ja sam rekao, pa nemoj, uzmite srpskog trenera. Kad je, sve ste izgubili ste Atinu, izgubili ste Sidney, nema vas nigde, niste osvojili nekoliko godina nijednu titulu, niko više nije hteo da vodi reprezentaciju, svi su otišli svojim putevima, naravno, koji su do tada dali sebe, ja ništa nisam rekao. Pa uzmite nekog iz Srbije, nemoj mene dozimate. Ne, mi hoćemo tebe i tako. Od ovih beogradskih. Ovih. To sam ja. Tako, beogradskih ili ovih. Dobro. Ali i onda sam ja to, naravno, sa velikim zadovoljstvom prihvatio. Formirao sam taj naš tim i tako dalje. Mi smo pobedili u dve godine. Smo pobedili, evropsko smo osvojili prvenstvo u Istanbulu i posle ono što je manje više poznato u svetskom prvenstvu na polisu. Ja sećam, to moram kažem, prva utakmica ono Porto Riko. I onda je onaj Danilo Šotra napravio komentar kao Pešiću, vrati se kući. Da sam se ja iznervirao i poslao jedan komentar koji je žurnal isto objavio na toj strani, ali si im ti pokazao posle toga šta i kako. Ja se nisam... Ne, ovo hoću kažem da ima dosta trenera, ima dosta tehnike tipova koji se plaše od tebe kad dođeš u Srbiju. Pa slušaj, plaše se od kvaliteta, naravno. Mi uvek, mi se pitamo kako je moguće
kako je uopšte moguće da imamo tako dobrih fudbalera, a nema nas, a kad napravimo reprezentaciju, onda ne možda pobedimo nikoga, a Hrvatska isto tako ima dobre fudbalere i već godinama je nas... Koji je tvoj odgovor na to? Ja sam te pitao pre neko večer. Prvo i osnovno, najvažniji čovjek u tome je trener. Ne zato što sam ja trener, svi su važni. Mislim, tamo posla, predsjednik je važan, generalni menadžer je važan, igrač je važan, novinar je važan, sponzor je važan, sve je važno, ali oni su kvazi pomoćni treneri od trenera. Niko nije teo da bude pomoćni trener, kako se zove, mog prijatelja Antića, koji je najbolji. Ti smatraš da je on u stvari bio broj jedan? Pa ne, on je i dalje broj jedan, ali on je otišao iz nasilskih razloga. To je najbolji trener ovo moderno vreme i tako dalje, koji je iza sebe ne samo da ima rezultate, nego ima i viziju fudbala i tako dalje. I sad je verovatno, sad je najbolji trener Veljko Pavlović. Odmah treba dati šansu da bude sljedeći 4 godine selektor. Ali, znate kako, kod nas se obično ne pitaju oni koji to trebaju da urade, nego se pita se ulica, pita se javno mnjenje, oslušne se navijači. Dobro, i navijači. Mislim, svi treba da se pitaju. Ali do određene granice. Ne da se pitaju, ne da odlučuju. Da im se čuje glas. Nego da se čuje, da vidimo šta oni misle. A onda moraju da odluče ljudi koji za to imaju kvalitet. Ti si, kad smo ono večer razgovarali, pomenuo Veljka Paunovića i pomenuo Saleta Đorđevića, kao primjer također dobar. Dakle, Sale Đorđević, i odmah da pređemo na ovu ekipu sad. Nisam ja postavio Sašu Đorđevića, ali kad sam razgovarao sa Bodirogom, ja sam rekao, ako Saša Đorđević želi da živi u Srbiji i da provodi najveći deo svog vremena, i ako želi da bude profesionalni trener, onda on treba da bude trener reprezentacije. I doviđenja. Jer mislim da je on je bio vrhunski igrač, prepoznaje situaciju, ljudi ga vole, ljudi ga poštuju, ima određeni taj igrački autoritet, ne je određen, nego veliki igrački autoritet, iza njega su veliki sportski rezultati, govori sve jezike, ima dobre kontakte u svetu košarke, razume košarku, iz porodice je košarkaška, otac mu je bio vrhunski trener, i samo je bilo pitanje da li on želi da se 100% posveti tim. I kad je Bodir razgovarao s njim, on je bio oduševljen sa tom idejom, i oni su se dogovorili, i sad smo dobili, ja bih rekao, jednog trenera koji dosta je Pešića, Ivkovića, Obradovića i tako dalje, Maljkovića, i oni trebaju, naravno, neka radi svoj neka posao, neko pomažu, tako ali sad je došlo vreme da neko to drugi vodi. Smatraš da smo se vratili definitivno u vrhove svjetske košarke? Jesmo, mislim. Realno da se borimo za medalju sad? Pa, bit će teško, zato što mi imamo vrlo tešku grupu. To su, Evropsko prvenstvo su isto kvalifikacije za olimpijske igre. Imali smo jednu dosta, kako bi rekao, rezultatski pozitivno neočekivano svetsko prvenstvo, jer mi smo drugi na svetu, a nismo drugi na svetu, ja to moram da kažem. Nismo igrali finale, realno još nismo, tu imamo mladu ekipu i tako dalje. Teška nam je grupa, ali niko nije ni pobediv, neki neće biti možda svi iz raznih razloga kompletni, ali najvažnije je da mi budemo kompletni, da budemo zdravi, i mislim da imamo šanse. Prvo treba bude cilj, mi koliko godina već nismo bili na olimpijskim igrama. Mi smo zaboravili kad smo bili na olimpijskim igrama. 3 olimpijske igre mi smo propustili. Ili se nismo kvalifikovali, ja mislim, ne znam tačno, 2 ili 3. E sada, to treba da bude prvi cilj, ja mislim da za to imamo mogućnosti, imamo dobrog trenera, imamo dobru atmosferu, igrači veruju sada treneru, javnost veruje igračima, i to je to. Ko je favorit po tebi? Pa nema izrazitog favorita. Francuska, kad dođu odlučujuće utakmice, kao što znaš, ovo je prvi put da se igra evropsko prvenstvo u 4 zemlje, i onda se svi praktično
četvrt finale, polufinale i finale se igra u Francuskoj. Francuska će biti domaćin. Ja bih rekao da oni imaju, da oni, Španija je naravno uvek jaka. Mi smo tu, vidjet ćemo, Nemci su se sada, Nemci imaju dobru ekipu sa Novickim, vidjet ćemo koliko je Novicki još svež, koliko može da pomogne. Italija ima izuzetno dobru ekipu, svi prvi put nakon dužeg vremena imaju trenera koji je već treća, četvrta godina, imaju kontinuitet. Litvanija uvek, naravno, njih nikad ne smiješ da poceniš. Rusi uvek, tako da Turska zavisi u kakvom, znači biće interesantno prvenstvo. Pešićo, kupaš se na trećem brzaku, gde? Pa, prvi brzak posle ovo, kako se zove, Mosta Ljubavina. Da. Dobro, ovo sam sad namjerno, jer ima Piroćanca, završamo za 3 minuta, za 5 minuta. Ima Piroćanaca koji su uspešni, koji odu negde i retko pokazuju da su odavde. Ceo sve zna za Pirot, pored ostalog i zbog tebe. Ovo sam rekao zbog toga što je za nas veoma značajno, ti se šalio ono veče s predsjednikom opštine, svi promotori i tako dalje, malo te pitaju za neke stvari. Dakle, ovde si i Piroćanci će za neki dan tamo u subotu moći da vide jedan film koji je izuzetan. Ono tamo subotu. Da, ono subotu 15. Film koji nije sportski samo, nije film koji priča o takmičarskom, nego je film koji otkriva tebe kao čoveka, otkriva te kao roditelja i u sportu i kao roditelja u porodici, kao porodičnog čoveka, otkriva te i po načinu poimanja života, rada i tako dalje, tako da je to film sa mnogo dubine. Ja sam, gledajući film, s obzirom da smo od kako pratimo život zajedno i znam se kakav si čovek, tako da izuzetan je film. Tvoj ulazak u halu Barcelone kada si vodio Bayern i njihovo reagovanje, pesic i tvoj razgovor s Bartomeom i da ne nabram, Reitel je uradio to majstorski, prosto te ušao ti u dušu i to je ono što je prelepo. Vidjet će film o jednom skromnom, dobrom, vrednom čovjeku koji je napravio svetski rezultat. Ja sam dužan da kažem da je reditelj Željko Mirković, da je naš novinar Boban Mitić zajedno sa Aleksandrom Miletićem scenarista, da ima tu i naših ljudi koji su sarađivali, Dragiša Krstić kamera, Zoran Solić, a da je produkcija Internetwork. To su neke stvari koje treba reći. Ali znam da si se opirao jer si toliko skroman da ponekad čovjek evo ne može ni u studiju te dovede. Ali kad si prihvatio da se uradi taj film. Pa, kako si reagovao kad si na premijeri gledao? Film je... Ja sam drktao, film je dve stolice od mene u Domu kulture. Film je interesantan po meni iz dva razloga, što on nije biografski, nije ono, rodio se tu, završio školu, pa je onda tamo, nego je, ima svoju dinamiku. I što ti kažeš, predstavlja jednog trenera, njegov život u porodici, njegov život sa pobedama i sa porazima i tako dalje. Film je jednostavno... Jel te otkrio ovaj skroz? Pa ja mislim, donekle. Mislim, to drugi treba da kažu, naravno. Kad pogledaš kompletan film, onda ti treba da to kažeš. Ali šta je suština? Suština je da praktično ja to nisam, naravno, te uopšte ne napravim, nego zašto? Zato što se plašio, ako to sad uradim, onda sam na kraju svoje trenerske karijere. Nekao, evo, pravimo film, ajde, znamo gotovo i tako dalje. Mi smo tu dugo, Boban je teo da, kao, ajde da krenemo, tu sedimo bez veze, ajde da krenemo da ti pričaš, ja ću da pišem, da pišemo neku knjigu i tako dalje. Onda sam ja dugo razmišljao, pa sam na kraju rekao, neću još da pišem niku knjigu, koga to zanima i tako dalje, u tom smislu. A onda je on, onda je ta Intermedia, kako se zove, firma. Intermedia Network. Oni su počeli da, oni su dobili zadatak kod Ministarstva sporta da pojedine sportske, tako kažem, trenere ili ovo prave. I onda Zvonko Šimunec je zvao Bobana, pošto su oni kao dobri prijatelji, onda je mene praktično Boba naterao da ja idem u to, kao on će tu da pomogne, nemoj ti, ne, i tako dalje. Onda su njih napravili Boban i Miletić sa
sa Šimuncem, naravno, i sa, na kraju sa rediteljem, ovim, kako se zove, Željkom. Koji je majstorski uradio. On je vrhunski, svetski reditelj. Da, i prvo sam ja teo njega da upoznam, i pošto je iz Niša, ili iz Niš, onda sam rekao, ok, pošto si ti iz Niš, onda možeš da uđeš u projekat, i tako, mislim da je to dosta dobro i vrlo interesantno, što možda se vidi u filmu, a možda se ne vidi. Nijedna praktično scena od tog snimanja, da tako kažem, nije ponovljena, nego samo to, ja sam teo da ponovim, on nije teo da daje. Ja, recimo, samo prirodno. Samo ono što je tada, izbacit ćemo nešto što se njemu kao ne sviđa, ali sve što se prvo kaže, to mora da bude. Jedan na jedan. Ja sam to prihvatio, jer onda je autentično i eto, to je to. O filmu neka... To ima jedna dilema. Ja se sjećam kad smo bili klinci, Milan nam je šutirao penale, da li ćeš da braniš ti ili ću da branim ja. Pa si onda bio golman pionirskog tima Radničkoga, Ljubče iz Vorasti je bio rezervni golman. I tako dalje, dok nisi otišao u srednju školu i ta dilema da li fudbal ili košarka je razrešena. U filmu postoji još jedna dilema, da ne otvaramo do kraja. Radi se o tvom unuku, koga ti izvodiš u Kalu Bayern, i pitaš ga, dobro si rešio, da li igraš košarku ili ćeš da igraš fudbal. A on onako, kakav je pametan, rekao, ne, još uvek nisam odlučio. Da bi posle na kraju, ajde da ne otvaramo priču, ali on je u stvari neka personifikacija tvoja. Luka je, naravno, pa ne samo moja, on je, Marko je, kao što znaš, mi smo svi u familiji, moja žena igrala košarku, bila vrhunska košarkašica, Ivana, moja čerka, ona igrala i za Barcelonu čak, onda otišla za Ameriku, i bila vrhunska igračica. Marko već znaš, on je preko 120-130 puta igrao za nemačku reprezentaciju. Jedino što Aleksandra, supruga od Marka, nije sportista, onda Jan Jagla, ja sam sve trenirao, i sina sam trenirao, i zeta sam trenirao, i sad kad ja kažem Marku, evo, Luku, kad Luka od Luke ću da nam pravim igrač, i onda ću da prestanem da budem trener, ok, pa ko će se trpi sljedeće 10 godina. Tako da, Luka je isto, kao i svi mi deca, svi smo mi, kao što znaš, da sam ovdje pričao, svi smo mi počeli, uvek se počeli sa fudbalom, prvo se igra fudbal, i opet fudbal, a onda neko ode u drugi sport, ja sam otišao u košarku. Ti si igrao isto oni tenis, pa da, sve smo igrali. Svi dolaze, da, pa naravno. Svi dolaze, Marko će doći. Ja, oni su tu na odmor, da. Jagla ne dolazi, Zet. Pa Ivana i Jagla, oni imaju Ivana Berlinu, oni neće da dođe. Da, oni će dobro, sljedeći. Luka je tu i tako. Vera je kući. Da, zato. Dobro, Pešće, malo smo duže razgovarali. Sad ono što je takođe... Malo je vruće ovde kod tebe. Pa nemamo klimu, šta da radim, kao u sali Doma kulture. Ono što je jako bitno, ti si rekao da iza ovoga stoji košarkaški klub Pirot, i time pokazao maksimalnu pripadnost. Oni su želili da to naprave. Ja sam to zvao ove koje, kako se zove, producenti, koje je vlasnik, to je Intermedia. Da. Oni su naravno to super prihvatili, i ja se radujem da će taj film da prikaže se tu, i onda će biti ta, ajde da tako kažemo, glavna prezentacija tog filma za vreme evropskog prvenstva sada u septembru mesecu, 4. septembra u Berlinu. To će se prikazati u engleskoj verziji. I dakle, Pirot je treći grad gde se prikazuje. Pa, Beograd, Palermo, gde se... U Beogradu je bilo na tom dokumentarnom filmu, onda je u Minhenu prikazano... Minhenu je prikazano ta, ajde nazovi, nemačka verzija, ili titulovano nemačkom. Onda je u Palermu pre koliko nedelja... Dobro, ti si naučio na zlatne medalje. Nisam, ja nisam ni gledao, ja nisam ni bio tu, pravo ti kažem. Ja sam to jedan put, dva put gledao, i sad ću na miru ovu našu, da kažemo, srpsku verziju. Pirotsku verziju da ja gledam sa gledalcima koji dođu, i eto, to je to. 100 dinara je ulaznica, ne iz nekih drugih razloga, nego da te pare ostanu za decu u košarkaškom klubu Pirota. Izrečita želja i Karijeva i kluba.
Tako da bit će predivno i ono što se ja ne plašim, nego što možda bude bilo potrebno, a bit će ti si prihvatio da bude reprize, jer će malo biti za veliki broj Piroćanaca koji hoće da vidi. Pa evo ovako. Sala ima 300 mesta ja i nešto. Ja sam dao jednu jedinu ideju, a to sam rekao, nikoga ne zovemo, da nikoga ne zovemo, ko dođe, neka plati kartu, neka pogleda taj film. Nema niko, nema zvanja ovaj predsjednik opštine ili šta ja znam ili direktor. Nema pozivnica. Koga interesuje, nek dođe obični moji drugari iz ulice ili ovi, kako se zovu, koji ja sam svaki dan s njima ili deca koje vole košarku, roditelji koji vole košarku. Neka dođu, neka gledaju. Ako to nekoga interesuje, onda ćemo to opet kažemo. Sutra dogovorili smo se s ovim direktorom da bude repreza Mišom Ćirićem. Jeste, sa gospodinom Ćirićem i on je to prihvatio, klub je to prihvatio i to je to. Ono što Kari neće da kaže, a ono što je sveukupni utisak posle ovih 15 minuta koje sam ja gledao, da je to poruka koja je dobra i za, pre svega za ljude u privatnom životu. Pa jeste i za roditelje. Znači, da, za roditelje. Fino smo mi zaključili. Za ljude koji su menadžeri, direktori. Mora postoji nekakav cilj, mora postoji odnos prema radu, način rada da bi čovjek mogao da napravi rezultat. Da, ja tu govorim o tome, govorim i naravno o roditeljima, jer sam ja sam roditelj bio, govorim o toj temi koja je sada svuda prisutna i u tvom poslu i na ulici i kod nas u sportu, o takozvanom, kako se kaže na engleskom, confidence, da imaš snagu da si motivisan i tako dalje. Kako prevedemo confidence? Energija. Pa da, ja o tome govorim. Danas se sve priča kao nisi mi dao dovoljno motivaciju, nisi mi dovoljno motivisao da bi ja bio bolji na radnom mestu i tako dalje. I ja o tome... Ali ja sam od tebe čuo o time outima da često govoriš confidence. Ja govorim o toj temi koja je uvek prisutna za mlade ljude, za početak u školi, na ulici, na novom poslu i tako dalje. Dragi slušalci, Piroćanci, primjer Svetislava Pešića je primjer koji treba slediti, proučiti, naučiti. Konfidens je verovanje u sebe. Tako znači je. Da poverenje u sebe. Kako stvaraš poverenje u sebe, na koji način? Da veruješ da možeš da stigneš do sebe. To je ta tema koja danas, koje sve zanima i decu, i studente, i sportiste, i radnike, i u menadžmentu. Kako to postići? Ti si tražio confidence, gotovo, završavamo i u Indianapolisu i na drugim mestima. Pešću, dogovarali smo 15 minuta, razgovarali smo malo duže. Izvini, ovo je kao sauna. Nema problema, sad idemo na Nišavu. Bio si u Dimitrovgradu, ideš za babušnicu, čujem, juče si bio u Knjaževcu. Svuda obilazimo sve delove. Dobre, evo ti ruka. Hvala lepo. Subota 15. Čak i Pešću nismo završili. Subota 15. je li tako? Da, 19 časova. Preko veze tražite, kupite karte. Ne znam gde će biti. Objavit ćemo i to. Hvala ti puno.